kanal Eksplozije vam prikazuje. Bivši zadrugar otkrio gde zadrugari pričaju svoje tajne. Taj deo ne snima kamera. Sada već bivši zadrugar, pevač Milan Petković je otkrio tajnu koju znaju samo zadrugari koji su u Beloj kući. Iako ih prati nekoliko stotina kamera, Petković i nekoliko zadrugara su uočili da postoji prostor u kome svako od njih može reći ili uraditi, a da pritom neće biti snimani. Koliko god da ljudi kažu da tamo ne može ništa da se sakrije, ipak postoje momenti u kojima neko nešto drugom kaže, a da se to ne snimi i ne čuje. Učesnici misle da je mesto ugao između ulaska u rajski vrt, onaj ćošak i jedino mesto gde nema kamera. Tu je kamera koja gleda uvek na bazen, svako ima nekoliko sekundi da kaže nešto dok se kamera ne okrene. Zadrugari koriste taj ugao u velikoj meri, rekao je Petković. Podsećanje radi, upravo u tom uglu tokom trajanja druge sezone Zadruge, Miki Đuričić je prvi put poljubio Suzanu Perović. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.